će doći u nedelju, popodne, u 3 sata, koliko će biti naših sugrađanki na ovoj tribini, na ovim radionicama, i bila sam malo skeptična i pitala sam da li su organizatori, kada su zakazivali ovaj sastanak, znali da su praznici. Ne, malo sam bila iznenađena kada sam videla i lepu salu i da je puna. U mojoj proceni je ovde oko 50-ak žena, što je mene vrlo iznenadilo. I vidim dosta mladih žena, što je veoma pohvalno. Mi kao sekretarijat i u samom nazivu bavimo se ravnopravnošću polova i demografijom, ali ovog trenutka ne bih mogla da razdvojim jedno od drugog kao oba važna, veoma pitanja u trenutku u kome se nalazimo. Što se tiče sekretara i što se tiče našeg sekretarijata, uvek smo tu da podržimo dobre i prave projekte. I zadovoljni smo kada prepoznamo šta su pravi projekti i mislim da ste vi dobili najveći broj poena i jako smo zadovoljni sa ovako kvalitetnim projektom i želim vam puno uspeha u radu i nadam se da ćete i dalje nastaviti. Ja ću malo da vam kažem nešto u vezi ravnopravnosti koje mi danas ovde u ovoj sali nemamo. Lepa je sala i vi ste lepi, i nedelja je lepa i divan je dan, ali ovde nema muškaraca. I to je problem. I ne možemo pričati o ravnopravnosti polova ako u njoj ne učestvuju muškarci. Jer onda ćemo se pretvoriti u ove radikalne feminiskinje, a već smo dobili packe da to nije dobro, jer na ovom svetu smo se rodili ili kao muškarci ili kao žene. Postoje dva pola, prosto zemljina planeta, da tako kažem, je satkana od ta dva pola koji moraju da žive zajedno. Veoma mi je žao što danas ovde, sem gospodina fotografa i našeg prijatelja Dalibora i kamermana i Darka koji je došao zato što je domaćin i ja mu se zahvaljujem na tome, tako ga prihvatam, nema ni jednog u publici, bit ću preciznija, muškarca. I morate da ih vaspitate da se to promeni, da bismo mogli da radimo na ravnopravnosti polova. Dakle, ovo je bio mali uvod, možda šala, možda izbilja, ali prosto je tako, pa da pričamo i o tome. Znate, ja kad sam došla u zavod pre neke 4 godine, upravo se ovo događalo. Da je zavod bio zatvorena institucija za muškarce. I to nije bilo dobro. I počeli su da nas gledaju drugačije i počeli su da nas gledaju kako smo mi, eto, one žene Amazonke koje možemo sve i nama muškarci ne trebaju, ni u kom pogledu. I onda se automatski napravi onaj drugi radikalizam, da tako kažem, gde muškarci kažu vi ste protiv nas, vi nas nećete, i tako dalje, i tako dalje. Znate li to i sami, svi to doživljavamo u životu. A mi žene se nekad zapitamo, a što nam je baš trebala tolika ravnopravnost, pa smo sad i umesto što do sada smo imali, uslovno rečeno, kuću i porodicu, a sad imamo i neke druge stvari. Ali u tome je čar. Dakle, moramo raditi zajedno na svim pitanjima i u društvu i u lokalnoj sredini i u svemu. Za gospodina Vukoju znam da je jedan od većih boraca u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine za ravnopravnost polova, upravo zbog toga što i sam shvata da ako vi u jednoj Vojvodini imate negde oko 52% ženske populacije, pa to onda spustite na lokal, znači da otprilike toliko ima i u svakoj lokalnoj sredini. Zapostaviti 52% stanovništva nijednom političaru ne ide u prilog. I ja mislim da on to zna i videla sam kako se bori i zahvaljujem mu se na tom. Žao mi je što dosta ovde ljudi, malo pre smo imali priliku da pričamo, ne zna da postoji Zavod za ravnopravnost polova. A evo, da se pohvalimo mi iz Vojvodine, tako da kažem, iz administrativnog centra. Pre 15 godina, evo sad ide i 16. je ustanovljen Zavod za ravnopravnost polova kao jedina takva ustanova u jugoistočnoj Evropi. Dakle, ako vam bilo ko iz Evrope kaže da smo mi ovamo na Balkanu zaostali, da maltretirani, ne znamo mi šta je ravnopravnost, odmah mu možete začepiti usta, da tako kažem, mnogo su bolje statistike nego mnogim razvijenim
državama u Evropi. Dakle, ja lično se time ponosim, naučila sam mnogo statistike, s tim vas neću gnjaviti, ali samo da znate da su naše žene, tako da kažem, sposobnije i jače, što i od evropskih, nije ni važno. Zavod za ravnopravnost polova je ustanova koja je širom otvorila svoja vrata upravo za edukacije, radionice, podsticajne programe, izdavačku delatnost i sve ono što može da koristi u ovoj osetljivoj temi, rekla bi, zove se ravnopravnost polova. Dakle, sa opštinom Sečan smo imali saradnju u smislu, čuli ste za onaj naš konkurs, kupovina, zapravo bespovratna, dodeljivanje bespovratnih sredstava bračnim parovima za kupovinu kuća na selu. Nekoliko kuća je ovde iz opštine Sečan, ne mogu tačno da se setim koje mesta, ali znam da je bilo iz opštine Sečan, da, prošli put je bila Sutjeska, ostalo mi je u glavi, tako. U svakom slučaju, drago mi je što oni su samo prošli, a više je bilo oni koji su aplicirali. Drago mi je što postoji zainteresovanost mladih bračnih parova da ostaju na selu, postoji zainteresovanost i onih koji žive u gradovima, opštinama, da odu na selo. Dakle, to je nešto što svi zajedno moramo raditi. Mi, naravno, zavod u saradnji prvenstveno sa sekretarijatom za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, a onda naravno i sa Skupštinom Vojvodine, koja je na kraju krajeva i osnovala taj zavod i mi njima, da tako kažem, polažemo račune. Još mi samo dozvolite da se pohvalim da zaista imamo jako dobru saradnju sa pokrajinskim organima i sa Skupštinom i sa lokalnim samoupravama. Vas pozivam, ako imate bilo kakve ideje, projekte za koje čujem da je jako dobar, to nam gospođa Selaković nam je pričala kad smo dolazili ovamo, ima i zavod svojih programa, svojih projekata na koje se možete javiti. I još nešto, iskoristit ću priliku, nema puno onih koji se javljaju iz ovog kraja. Dakle, Zavod za ravnopravnost polova svake godine, sad će biti četvrti put, raspisuje javni poziv za polaznike Akademije veština. Tako smo je nazvali. A to znači da 3 dana odete na neko prelepo mesto, sve vam je plaćeno, zavod sve plaća, i tu naučite, imate vrhunske predavače, i tu naučite kako da registrujete udruženje ili firmu, kako da pišete projekte, kako napravite kalkulaciju cena, a pre svega lepo se družite, 30 ljudi tu bude, muškaraca i žena, opet kažem, bez toga ne ide. Lepo se družite, međusobno razmenite iskustva i svi polaznici do sada su prosto tako onaj prosti izraz da upotrebim, uvezani i jako dobro rade na našim sajmovima, im stalno viđamo, vi, nadam se da znate da zavod svake godine pravi sajam seoskih žena 15. oktobra kao svetski dan. Ima vas i odavde, neki prepoznajem, koji dolaze, tako da sve smo nekako uvezali da bude vama na dobit, a ako smo slučajno nešto propustili, a jesmo, kažem vam, vrata zavoda su širom otvorena, ja vas pozivam kad god hoćete da dođete, da pričamo, da nam date ideju, možda mi, ne možda, nego sigurno ne znamo koji vas problemi muče i šta bi moglo da se uradi da bi vam se pomoglo još više. Vrlo sam srećan što sam danas ovde sa vama, što kaže Svetlana, iako je nedelja, iako je praznik, nismo se dvoumili i doći ćemo kad god mislite da treba. Hvala vam lijepo.